ne kod Samula i Tapšića stvaraju uzgajivače. Samo je raspravo da će malo ostalo. Malo nešto ostalo još. Ovako, za dvaje opet sam nešto ostalo iz ovih tajkuna koji su... Ovaj, potomak. Ovo će Nedanja od Dada u Nedanje sira, ako, si, ako znaš, Bola kod Mujevno na koji... Sad bode... Sad bode isto... Prvo šestu kod... Gdje on bode? Kod Zarca. Gdje su kod Nedanja? Yes. Ovo je njegov sin. Juči je oko dvije godine. Šta ja znam? Isti je sve. Isti potpuno. Jedino šta misli da će ovaj biti krupni ulazi ovo mladi. Mladi, on je dvije godine imao negdje oko nove godine. A ovo mi je, ovo i vamo drugi, što se kaže, to peren je ovo što sam dao tamo u Neri i onima je. A ovo mi je sin od Cvijana. Ovo je malo. I tako da, šta ja znam, ne volim se da metat, nisam kad volio, ali uglavnom, ono što ima, ima od majke od nekada je. Ne jednu nju listu vjerujem, djeva, mora sve biti, ali buneo. Podao se sad. Ovo sam skoro bo pustio ja, pustio njega tu u nju, odmah evo ličeš, izaću mu van pa snim. Ako budeš ovaj tijel, da vidiš. I on je se zavetio, udelio ga čovječ iz privake, ovaj malo. To je bojde bilo pola sata. Pa ovaj crni? Crni, jete, da on je još... Teko Julić ima dvije godine. Nisi vjerovao da će udar, da je on iz privake, nije digao uzrak odmah. I ovaj se vratio. To se gonglo, ne, ja je rastavljen na kraju. Pravo jest ovaj jači, ona stabilni. Ovo je, ovo je, ovo, ja ne znam, on je isto ludo, skrovo njegov. Ovo mora bilo se sad. Znači od Merinog Perana. Jesi. Maj. Jesi je s njegove cijeći ono. Biće i on cijelo dvoro. Imam kravo, ona je tela i od... I Benitova sam prodao isto. Imam što god da tela krava, to nije mogao fal. Baš imam tu namjensku kravu koja je jedina još ostala kod mene. Nju ne dam, ne daj Bože kad bi... Ne daj Bože. Lati ću nekoga da je drži, ali ja ne dam nju nikad, to je krava moja koja je sretna i krava mi je nema, nema šta i sve od nje, većino ima. Ja, ono sad je kod Benita, ono je kod Tune, ima dobro, bilo sve. Evo bi ima to kod Tune, on imao ovdje preko Tune. A nije to meni to malo fali da on to još natirao gore, ali sad... Ja, ono da je nema šta. Treba biti ono, isto, kontam da sam opet povidao. Ne daj Bože da slažem, malo ko slažem, onda stvarno, ona je, ne znam, da nje da pratim kako sam telio, nikad, imao sam ja, jednom u Bajrini, što je on je od njega mlađi, skoro god dana, on se zna, počita nam, gde su oštale, dole u nju i vrati ga, neće da pusti. I tako da... Ali, Isa je i Bajrini imao kod Bajrini. Imam ja dva kod Bajrini. Šaro je od mene, ti znaš što uzraš? Šarone je... Šarone je od mene. Pa znao bi ja... A i onaj crni što je lan uzao, nam treba imati tako samo on... Izgleda onoga crnoga nešto zapušao, nije ono čisto bi silo odvola. Dobar je sad, dobar. Ja ne znam šta on, što radi, ja dževadu, nek svak zna hranik u stanku. Od telata kad zna šta je žito, ja ne mi prikredam davati i nisam nikad pogrešio. Pa ima ovdje ne su... Papci nisu bili ili radili... Pa moguće da mu nisu bili papci, ali treba... Nema nam nikova se ne mogu držati među 500 goveda. Ne mene, niko živi. Ja da tkari, ako sam bikov ne odvoje i njima ne daš njihova krema koji to ne vredi. Ja znam. Vode Šarolja u Dizmu? Pa vode sad je nasio, ja mislim, ne znam, čas čovjeku. Nema ništa. Nije ga trebao on tamo na kuću, po mene sad. To je njegova stvar. Ja ne bi to uradio. Ne valja što ti bolam. Šta ja znam, ne probavim vode. Znaš koliko Šaranja... Šaranja će imat 5 godina... Ili je 15. maja ili 15. junija, ne znam, ima žena sve zapisano. 5 godina, tek ima 5 godina. U maju je... Ja, maju je junija, moguće je da je maj, ja. To je rano bolam.
On je njega gore prilično uništio na svoje prije, sa onim volom. A ne vare, ne vare, nije, treba. I mašine ne vare, moraš i nju odmoriti, moraš i nju pogled staviti, troši kako. Ajde, ja sam sad... Ovo su vam junčice. Ovo tu su junčice, ostale da imaju samo skravo. Ovo su junčice ostale. A ja sam donosno ovu kolonu, da ove rijece ja sam prodao. Izdravio. Vidiš, sve prazno, ovo sad nije nijedno bilo slobodno. Ne mogu, ne, mislim, šta ću? Nije meni to ni potrebno, uopšte, lepo, samo napore tradicije, što to ja odavno držim i nezgoda mi, sam pomirio sa sudbinom da ništa ne držite, mi to je problem. Ovo je jedina štala koja obilje na pločice. Nije to sve pločio, nije sve pratice, stvar, nije su sve rešen, i odvodi i sve, nema. I voda i odvodi i sve živo. Slušaj, nema tog, nema da ti je našo nići, papuću vam moj štala. Evo vidim. Ti gledaš tako, nema šanse. Nije u kako stalo mene. To je tako. Evo, aj ti najdi ikada bur. Nema blata, nema šanse to. A dok moraš ovdje pragare u nekim, ne kalem svaki šan, ali ja nisam sva ti zadao. Ili držim, ne držim. To je tako. I PVC Slavija. Pa ja znam, moram. Ja ne želim, ja sam uložio i ulažem i danas dan. Ja ne mogu gledati, ali sad sam već pomalo ja pošao. Popušati, stari čovjek i sve se plaća. Imam jednog meva, samo se ja razdijam. Ne znam šta on. Zvala mene neki dan. Dobro, i on to imao volju. Ali ne mare obuzeo da je tamo familija radi. Tamo je život nije košta nekad kad sam ja išao. Kad sam ja bio tamo. Sad je život jako težak i tamo. Ja moram razumjeti sve ljude. Ali opet bi posalamio. Ne mogu za čaču, misli bolje, nebo bit će im kasno. Malo progledi. Ne mogu pogledati, ako čača neće... Neće moći ko znam koliko je. Moram ja, hvala Bogu, sve samo je zdravlje malo nakinuto. Vrijeme nosi svoje. Vrijeme, godine si sve. Jerojica, manje. Mlado je ono. I gdje je ono se uhvatilo, on je meni onoga, sve ga je sparo. On je njega iz privarke, leteć, ištale, odmah direktor na njega udario s gubu za dejde. Što da ga udario? Udario ga sa zada, jel? I to se ufatilo, bolo, to je bolo gore sače. Ano dole vidite u dole šta je u štali. O, ima i dole kinčića, nešto. A vidi ima. Imam i dole. Sad sam ja bio mislio da idem dole, u vikendicu, dole imam ja. Mogu gledati s njim, ko pet puta s njim. Imam ja dole fino i manje, imam dole vikendu, pa htio da idem kako mi je luk, a kako luk sam počeo. Ajmo onda početi, ovdje pa štiti ovaj ambijen. Vetro vas. Sve je na mjestu, brate. Ovdje su mene uvijek, jedan Bog bude odvojen i Bog svelki. Znači, nisam žalio, nema tiskanja u mene. 50, vidiš ovdje u Bogan Iva, za operacije. Znači, pođe li znaj. Ja sam ovdje uložio, samo ovaj živ mogu se stalo vratiti. Vidiš, gdje sam da se slušio. Samo zbog ove teferića i pogleda, evo. Eto, ja sjedem ovdje, evo vidiš da si je našao da je nisam sad onio. Ja zasjedem ovdje, pogledam, pomalo, evo, nabravio sam i hranio sam, to mi je Benito dovuko, hvala mu. Ali ništa, ja nis pućam tako rano, ja kad bude vreme, ono će pustiti, ja neću pućati još možda ni za mjesec dana. Ali evo vidiš koji je pogled odavljiv. I kako sad tvoje ide, ovako, ovo ograđeno, evo? Ovo ograđeno i gore na šuma što vidiš da mi zeleni. Pa što ona opet ova druga njiva, ova i preko. Preko, znači samo odmah sljedeća je moja njiva. Ja ne imaju dole. Još jedna ima tamo. Ja ne imaju dole nečije kraje. A? Čije su ono dole? Ono su od mog zeta dole, ako vidiš. Aha. On su to pustili, bo ima mjesec, dva dana, ja isto to ne svačam. Svaka čast, svaka ne. Šta će ono sada? Nema ništa od toga, samo eto. Treba hraniti, samo da iznajde, ali nije to. Je. Nema, da.
mene tako kako jesu. Nisi ti nikad ni bio kod mene, jel da popravi? Jesam. A bio si? Jesam. Jebi mu vraga. Pa ja sam tada bio neka druga vrsta čovjeka, nisam sam. Kad me s neba baslo, ja opet pao na noge, ali evo sad je to što je. Ali opet, hvala Bogu, dobro je, zadovoljno sam. Nema šta. Kaže Vinko ja Pavković, kaže, zetu žao hrani, kaže. Kojom zetu? Moj, vidite, da, žao mu rane, Vinko, Verdić. Ja, ma Bogu ja nije ovdje. Ovaj bi Vegeta zavadio sve. Dževadu, kogod nije ovdje, on ne mre to držati na sve, da bude na svoj mjestu. Nema tog čovjeka. Dobro, moj je gore sve cakom pakom. Mak, pusti ti cakom pakom. To gledajući cakom pakom, ali to ne zna niko iznutrašnje strane kako sve ide. Samo onaj ko je ovdje, ja njom dajem ruku svakam času. Ali ti doješ u mjesec dana, nema ti u kamara bogova da očeva da ti mora sve... Nema šanse. Kako će ti je kontrolirati? Kad će oni molit vode, šta će ono? Ne mogu oni sami. Jer... Ali eto, svaki ima svoje. Ja, nikom ništa ne govori, nek radi kako ko zna da mu je bolje i to je to. Je. Ja radim još evo nekoliko vremena pa ću vidjeti šta će. Pa ti radiš još dobro. Pa eto, bolim se, ne možeš ti naći radnika ovdje kad bi ga zlatom plaćao. Nema šanse. I neće više ljudi ni da ni rade. Pa ovdje hoće dnevnice kao što su u Švicarskoj skoro ljudi. Pa ne mogu ovdje se, ovo je sirotinska država. Mogu neki ljudi plati. Ja se ne, mislim, što stiče, ne šepurim se, ali meni kad treba ja ne gledam koliko je. Ja. Meni često govore kada ti dižeš dnevnice, dižeš ljudima ušte. Pa meni ako treba će ovo šta te vrguće, ne ga plati 500 maraka. Ili 50 maraka, to nikoga nije briga. Ali eto, još, vidit ćemo ove godine kako će biti. Prodao sam ja, volim, pred 10 junaca do sada je. Neki su ovdje uništili vola, je ono, onaj, ja ne znam gdje on završio, bio u džanga, od mene onaj mrkonja, što on je prošao sve do te sunce i kiše i sve, sad ne znam gdje je završio dalje, jele. A on je uništio tvo, sigurno. A bio sila od vola je. Bio sila od vola. Ne mene ja prodao vola. Ne mogu ja za to vam odati. Šta što ti uraditi? Čovjek kare, ja sam tebi vola kupio i platio. I tako i jesam kraj krajeva. Imam ja šta raspravljati. Ja sam još šta ja. A ima nekad, kare, zajebo me ono. Me su ljudi prozvali. Jedan me čovjek prozvao, a ja mu to nikad zaboraviti neću života. Nema veze ko je. Prodao mu vola, prodao mu volove. I šta ja znam? I on, ako se ne znam ponašati kako je, treba koridaški i sve to, nisam ja tome kriv. Ne mrem ja njega sad fakultirati ako čovjek nije za toga. Je. Ali ja nisam kriv, je. Ali nema veze. Hajmo dole još u, da vidimo ovo šta li šta ima. Hajmo pa ću mići na kao. Baš mi je drago što ne žurite. Evo vidiš ovdje u mene baš pogled pravi kad... Ovo je anuma gre hrani. Anuma dođe ovdje, evo vidi, sliže i vode. Voda čeka. A Numa dođe često i ona, pa ona me jadna podržava još što se iđe. Heramo jedno i drugo, ne? Neka i mene, neka i nje. Ono, malo gore, dolo, svakako, ali dobro opet. Ovdje, aha. Morate i tu, zasadite, morate i ljubiti. Aj, ovdje. Lopov, lepci, lopova nina. Samo da šta će znamen. Ti jes, ti sad ušla jesi. Valjo, ba, nemam 50 dana. Ali šta ja znam, vidit ćemo. Ima vremena. Vidi ga. No, joj, ti vidiš, to više vidiš došlo harčevoj kući dom. Ja, izašla krava traži one krave. Muško je ramis, a tako? A? Muško ramis. Pa ja. Juče sam zaplakao krava, ošla traštane druge krave. Odmah otišla, zna gdje su bila skupa i ošla i trašti. Jebote, život. Jel da kad neće zvat, ne da vidi mater, rekao, zovne, boga, šalim se ja. Zovne nju, ja sam 10 rupa nesvirao. Nije, zovne, jedna pita isti problem, samo kaj majku zove, pa zove kaj babu nekaj. Ne znam se javno što je najgore. Najgore što mora zna sad i građevinu, i građevinski materijal, sve što ja kod da nikad u životu nisam postao. Sve što vidiš, ovdje sve sam to ja uradio. Svaki čoša, svaki sus, sve sam uradio, nešto se tiče majstorije.
Ja ne kažem, što stiče... A znaš što, on stvarno zovu njega, nekad ne zore potrafne mesađer se javati, onda mene zovu i pita ima njega, samo mene pitao kako zdebala. Da. Ja imam telefon, ima 30 godina u džep, kakav je daje. Ali moram naprosto izbrojati koliko sam puta zovu. Čerka sino zove švicarske, one rešavaju kakva treba Malta, kakva treba, ja samo gledim. Uopšte u Malti nije bilo dobro. Ili bilo šta kreći. Kreći i gor zeti, ja nikada ne znam koliko je ukraću. Meni je drago što mene žele na stola moja. Od sporu doći, šta ću kod neći. Mogu je neko sada ima pravi radnik koji hoće, sad bi sve džabe ja dao, samo da mi to drži uredno. Ne ozbiljno. Meni je... Ja kad unidem sve bude zatvoreno da vidim lance, na ja sam ne, nema nego svom biti. To je to. Ne mogu se pomisliti nikako, a moram. Ne mogu ja čoveče, ja sam. Idem praktično nazov ja. Jel ovo nije grivota ostaviti ovako sve? Jebote, grivota ostaviti. Dok ljudi... Božio sam na silu, bolim da sam mogao. Gotio, ali hajde sve. Boga mi pozobala nas Evropa svi. A ne, ima uništio. Ja sam vidio. Šta znači, ja sam... Prije sam nešto godina prvo. A ne, znam šta. Šta je život tamo i kako se. A sad je još pogotovo gore. Tu. Sad je malo još. Evo vidiš. Evo ovdje isto. Ovo, sve su manje ono. Da su malo ljudi, kada ja znam, malo zavidni svašta, u svakom ljudi. A ima i pravi ljudi, nema se. Ma je ovdje rađeno, da ću ga uglasiti nešto ljudi. Hvala svjetka, hvala. Mali ljubičio. A manji sve tu malo nema. Još jedan nema 4 godine. Evo vidiš ti ovo, tačno je. Sve ispod 4 godine. Oj. Ono kod bliza na mene daći. Njegove čerke, sad ima mati u Venita. Unuk od Brizanje, ali unuk od staroga Peronje, legende, nekada Peronje, od moja Hrvaća. Znači, unuk i njegovi njegovi. Koliko je star? Pa 4 godine bi sad trebalo imati neki, za neki dan. Sva linija, trojicu imam, onaj mali mlađi godine, onaj mali ne, još 3 godine. Uče mi odloži jedin da ga bodem dole sa nekim iz Srebrenika, volim, ne znam ni vola, ne znam ništa. Rekao sam probat ćemo, možda će samo pobjeći koji će ući nas, šta je tako. Probat ćemo vreme koji iz Srebrenika. Ima neki iz Srebrenika, ne znam koji je to. I Izo neki, kako si, jel? Izo Petrović. Ima, postoji, ti znaš čovjek. Nisam vola vidio, nisam ništa, jedin mi uče došao. Koliko je težak. Ko to ono je težak. Ko to ono je težak. Mladi junac. Ima kila. Šta ja znam, samo neko nije star. Ja sam rekao. Mora se provjeti, nema je ništa. Ovo je baš da vidim. Ovo je opijanje koje sam jedan provao isto sin. Malo ima širi, ovo malo. Ali je fin junac. Fin junac, masivan. Kinderski junac, ali je bio neka... Ovo je čist kilo. Pričamo još malo kilo. Pa ću malo pripremati. Ovo je aroga. Ovo je sin Linica. Pelo nam sunce. Ovo je sino Zlatinje. To kada Bibića muje što je u njegov sin. I Mučić. Sve s tom glavni unad, ja to mislim. Sve bilo upraš zajedno prošle godine. Jesu.
Nekad vidiš ona herla na nogu, nekad ona, ali ja nisam rastavio. Više i nisim sastavio. Ovo isto mlado. Ovo će imat. Zon. Ovo je isto mlad lonac. 3 godine će imat u jugu. On će biti najteđi, ha? Sin od, i on od peranje sin. Imam i četvorc od peranje što kod Mere Pajića bio. Ne znam ima li sad on. Ima, jel? Ja. Nešto mi se Mehru uglasio, nešto ne, ne buče, nimo, ha? Bode ga sad u Braškom polju. Ma ja, on hoće to da popravi, ali nema popravljene kad sjedeš. Kaže, samo ima 4 mičića, što nisu uvijek u ovo. Mičića na gore, ovo se već. Za Bož, noću. Kaj konta njučno, nema ni sozbilo. Kad sam imao, ona je peranje što je od Denita bio stavio, ima, pa ne znam, nekih 7-8 mjeseci od njega. On je mladi, on je. Znaš kada će on imat 5 godine peranja u septembru će imat 5 godine. Da li to? Ja. To je sve i unadbo, nemaš ti to ponašao. Šta će ti vodilo cijentom 4 godine kada ga valja ili ne valja? Nema 10 godina vola da ga moraš skontati ili dobar ili nije. Tada ako neće, neće. A june od 4 godine, to se ne mora kontrat zili vodilo, bar ja ne mogu. Šta ja znam je? Drogi. Oni. Ništa čavno, imaš ti rodbe još. Ali dobro, nisam još ugasio. Još se ponešto mora naći, Bog da, jer boj. Na mene, da kada nikad na Benito raskućao sa glavnim mojim kravama i mojoj krku sam ja imao. Ja sam to predao da vidim šta će on dalje raditi, kako će, šta će. Dao sam sve glavne krave koje stvarno, eto, nema šta je. U dobre ruke ste dao. Hvala Bogu, drago mi je, a ne bi inače, ne bi tako ni bio. A dobar mi je bio i stvarno je kupac mi je dobar bio, ne, nije čovjek. Nikakvih problema, samo niti ja sa njim nije. I sad se čujem uvijek, često, samo nema vremena. Uvijek ga sad še kada žute čizme, uvijek sam na nogama. Jebu, brad, ako neš kuđa dan, noć, ne, ne vredi. Dobri. Oni ili su oni djeva da svi, koji su kod pojci ove strane. E, ovo je štala bila, ja sam nju bio dao ovog čovjeku na 100 godina, on jebi ga nešto. Nije isto vredo. Ne viš. I ovo je štalo se opet poseban. A? Opet si poseban. Ovo je štalo, ovo je just pripsivali bajra i svi dolazili snimati, gledati. Ovo je štalo urađeno prije 15 godina, 20. Ali je sve odrađeno, bilo nasipi. Nije se žalili na prozorima, Boga. Ništa je. Vidim, prijatelj, gledaj moj igri, gledaj. Pa gledam, vidim. Uvijem prikazati da te lide pravi građevinci, šta su gledali. Pa ovo je ko zapiši. Dobro, inače, mene poznam sva regija, po toj mojoj građevinskoj strani. Pa nema, ne mogu. Što tiče građevine, niko me nije mogao zapiti. Evo, vidiš, sve samo nema, svi ništa, zlake je biti krivo. Ovo je narasla mladoj skroz. Mlado, pa vidjet ćemo šta će biti učin, šta će biti od njega, još je rano ništa pričati. Ne meneš ti ništa reći, ko će znati joj. Ma dok ne pruva. Joj, unaće, još mu treba i vremena i sve. Evo te, kido mi prije sva trena gleda i kada je 3 puta mu nije dosta, nema od toga nizbo. 10 puta moraš ono i za nas. Ako hoš da ne znaš to vići. Odavde sam skoro prodao voda, dobro. Nisam ja sam i radio kako treba, malo sam i ja tu ne napravio grešku. Ali je dobar ekstra, ovo vidiš, malo nas ostro visjeći.
Pošao je Aci Batar skoro. Aci Batar? Ja, ona je Zekonjana. Zekonjana. Skoro je bilo, nema možda. Da li ima mjesec i možda i nema nikada. Tako nekako. Pa ja tako. Ali nema veze neki ima i on. Ne merem ja. I nivo sve puno kapaju. Ma jes, Boga mi. Meneš ti, pa ne merem, nije to. Ja sam rekao da, da sam se ja naherio na jednu stranu žena, na drugu i šta će mi zelo za manoma. Za svaku sviticu, jedno se zgrabimo, nije to je tako, je. Ona ne mara, ja još gore, još bolja, još gore ja ne mogu maknuti. Eto, borim se, imam tu, tu životnu želju, svemu jednu vrat. I ovo, ako Bog da probaća kod jedina, ako, ako ga mognemo svesti dovoljno, ako bude, ako ne bude odmah bježao sprava. Nije on, nije naučen toliko ništa, ali eto, vidjet ćemo. Ako tjedne, tjedne. Bitno mi je samo da, da mu ne bude puno stariji, a tekile, šta ja znam je. On će, on je kao, ima finije kile, ima više nešto treba za svoje vrijeme. Ali ima i konstrukciju, vidi, on nije uopšte, on ne djela uopšte da opterača. On mora ići još normalno, normalno najmanje. Samo me ga žao terati, ne mere onda na nogama, noge odaše. I sve mislimo dajmo samo. Ne mere, moraš da puzda malo jaču i kost. Isto mladića, 15 godina, 100 kila, stari ga čovjek upati i baci ga, ne mere ga niko iznaći u travi gdje se zabije. To je to, ali eto, vidjet ću. Neke tebi sretno će vam da živiti nama bilo vidima sa kogu da... Svi živi, zdravi. Božjom pomoću želim, želim svakome dobro koji samom sebi. Iko me vodeo, kad me vodeo, ja mu želim sve najbolje. Jest. Ja sam taki čovjek. Daj Bože svakom dobro, pa ime što rekao Stipca. Jes, Stipo, vidim. To je bilo to, ljudi. Hvala Ćamile i vidimo hvala, se drugo. Hvala, hvala, hvala vam kad ste došli. Baš mi je drago što ste mogli. Hvala. Ne budem ja zaboravljen, to je to. Ne budem nikako smisla. Nećeš.